Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledajte emisiju za Uz jutarnju kafu. Većina stranaka opozicije donela odluku o bojkotu parlamenta. Isto to su učinila otpornička grupa Dveri. Marija Janjušević ispred Dveri je moja gošća. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla i pozdravljam sve gledalce. Evo, kao što sam rekla, većina stranaka opozicije, međutim, to nisu učinile tri stranke koje... Videli smo u ponedeljak kada je bila ta vanredna sednica na kojoj se obratio predsjednik Slovenije Pahor, da su tu ostali u klupama Čeda Jovanović, predstavnici Lige i radikali. Dakle, ja neću da tvrdim da oni nisu opozicija, ali oni nas nekako prosto uvek sami razuvere. Ne radi se samo o tome što su oni fizički tamo bili prisutni, već što su oni zvanično opozicija, a ne kritikuju ni ovo sadašnje stanje u društvu, još manje iznose ko je odgovoran za takvo stanje. Mi smo do sada imali te dileme da li napustiti parlament ili ne. Do sada je to nekako, da kažem, imalo smisla ostati, zato što je taj drugi program RTS-a, kad se prenose zasedanja Narodne skupštine, bio jedini jedna retka prilika da narodni poslanici opozicije kažu ono što misle, ono što narod želi da se od njih čuje i ono što narod poručuje zapravo izvršnoj vlasti, jer Narodna skupština bi trebalo da bude kontrolno telo. Nažalost, dešava se obrnuto. Jedan čovek kontroliše sve u državi, a na svu sreću ne kontroliše opoziciju. Tako da ja ne bih sada da optužujem nekog da jeste lažna opozicija ili nije. Neka prosto svako pokaže svojim delima. Delima, rečima, pa će se videti ko jeste opozicija, ko nije. Za sada sasvim sigurno opozicija jesu narodni poslanici u Narodnoj skupštini koji su najavili bojkot rada Narodne skupštine, zapravo tih sednica, članice Saveza za Srbiju, većina samostalnih narodnih poslanika, u tom Savezu za Srbiju znamo svakako da su i Dveri, tako da je bilo potpuno prirodno da se mi svi usaglasimo, dogovorimo, čak su Dveri, mislim, bile prve koje su izašle u javnost sa tim, da se mi pridružujemo bojkotu. To nije bojkot niti države, niti naroda, to je bojkot režima, nakaradnog režima koji onemogućava da državne institucije rade kako treba. Ali kuda vodi ovaj bojkot parlamenta? Vodi jedinstvu sa narodom, vodi jedinstvu sa onim građanima koji su na ulici, koji trenutno nemaju drugi način da ostvare svoja prava, već da šetaju na ulici, da pokazuju jasno svoje nezadovoljstvo kroz zahteve koje smo mi zajednički nekako artikulisali. Što se tiče mene, ne mogu da odvojim samo funkcionisanje Saveza za Srbiju, gde smo se najpre dogovorili oko 30 tačaka koje nas ujedinjuju, a zatim smo kroz razgovor sa javnim ličnostima i građanima, studentima, jer te građane neko mora da predstavlja. Ne želimo nikakvu anarhiju, ne želimo nerede. Dakle, uvek se pre svakog protesta i u manjim gradovima dogovori nekoliko organizatora, uvek se slušaju građani. Dakle, taj bojkot vodi zapravo približavanju tim građanima koji su na ulici, koji više ne žele da trpe ovo katastrofalno stanje u državi i koji su, kažem, počeli šetnjom. A gde će nas sve to dovesti, to ćemo da vidimo. Koliko će vremena biti potrebno i koji će sve koraci biti potrebni da mi zaista svrgnemo ovaj režim i da damo šansu Srbiji da prodiše, da damo šansu mladima, da damo šansu penzionerima da uživaju u toj svojoj penziji, da dostojanstveno stare, deca da rastu. Mislim, svi se slažemo da je katastrofalno stanje. Ali samo želim da se vratimo još jednom u Skupštinu, da vas pitam šta mislite o izjavi Aleksandra Martinovića povodom vređanja Aleksandre Jerkov i uopšte celokupnog tog slučaja, vaš stav?
Pa uvek je dobro kad oni budu isterani na čistac, kada jasno pokažu da su zapravo oni fašisti, da su oni nasilnici, da su oni sve ono za šta optužuju opoziciju. Mi smo i u ono vreme, ja sam imala priliku i da čujem na koji način sve Vojislav Šešelj ume da vređa, ne samo Aleksandru Jerkov, već i Sandu Rašković Ivić. Meni je par puta pokušavao neke šaljive upadice da uputi, ali sam ga ignorisala jer zaista mislim da sve to što rade poslanici vlasti i njihovi sateliti, zapravo rade da bi odvukli pažnju nas, odgovornih narodnih poslanika, sa ključnih tema. Ponekad im to pođe za rukom, a ponekad, eto, oni samo pokažu svoje pravo lice. Vi ste videli, gospođica Jerkov će imati prilike da brani čast i ugled narodnih poslanika i u nekim svetskim institucijama, tako da će to tek da im se odbije o glavu. Jeste, ona je izabrana za predsjednika Komiteta za ljudska prava. Kaže, kolege iz SNS-a mi nisu čestitele, i to je u njenom intervju za list Danas, i kaže, Srbije po tretmanu opozicije u rangu autoritativnih afričkih režima. Tako. Da li je to jedan od razloga što ste bojkotovali parlament? Svakako jeste. Svakako jeste jedan od razloga, jer mi smo i za ove tri godine poslaničkog rada imali zaista mnogo neprijatnosti zbog ponašanja pre svega predsedavajuće Maje Gojković i tih njihovih, da kažem, kolovođa, jer ja ne bih mogla drugačije da ih nazovem, Martinović, Orlić i ostali njihovi pijuni. Znate, nije baš prijatno, vi ste narodni poslanik, učestvujete u parlamentu, to je predstavničko telo naroda Republike Srbije. Dakle, treba da ima neko dostojanstvo. Pa mi nije prijatno kad vidim kako se ponižavaju, jer ponižavaju i sve nas. Više puta sam jasno rekla Maji Gojković da oni moraju da nam daju lični primer kako žele da izgleda parlament. To primere kakve su oni do sada davali nisu za nas prihvatljivi i eto, prelilo se sve na ulice i ja sam sigurna da ova energija koja se u narodu rodila, da će dati neke rezultate, jer prosto se svi borimo na najbolji način na koji možemo da nam država bude bolja, da bi građani u njoj bolje živeli. Pošto je to nekako sporo išlo sa ovakvom opozicijom, ja ne želim čak ni da se pravdam, ali kad vi nemate ni jednu mogućnost, oduzeti su vam i mediji i svaka druga poluga u društvu, bilo je logično da narod to vidi, da izađe na ulice, da i nas pozove. Evo, sledeći korak će i biti potpisivanje jednog zajedničkog sporazuma sa narodom. Sve to je smisleno i nosi nam neku bolju budućnost. O kakvom sporazumu je reč? Dakle, da se vratim na sam početak, u decembru kad su počeli protesti, naravno da su političari pozvali narod, neko uvek mora da inicira. Međutim, ubrzo su građani preuzeli, da kažem, inicijativu, jer nisu želeli da se šeta jednomesečno, ne znam, svake pete subote ili tako, nego su hteli da to bude svake subote. Jasno su stavili do znanja i mi smo njih poslušali. Takođe su sada jasno tražili da se zna šta opozicija predlaže, šta je to za šta se mi sad zalažemo, šta je to što bi dovelo do neke zajedničke bolje budućnosti, da bi oni prihvatili i nas, da kažem, kao jedno od rešenja. Jer sad se svi nešto boje, pa ne znam, plaćeni su, pa nisu plaćeni. Ja pozivam svakog ko iole sumnja u iskrenost ovih protesta da dođe, da prošeta, da vidi da su to građani najčešće srednjeg staleža, da su to pristojni ljudi koji čak i ne žive možda loše u ovom trenutku. Ali su i tekako odgovorni i znaju kuda sve ovo vodi i da njihova deca neće moći dobro da žive u ovakvoj državi. Tako da smo se eto nekako usaglasili oko toga da ćemo se pre svega boriti za oslobađanje medija, za sređivanje biračkih spiskova, za prosto omogućavanje nekih normalnih izbora. Na tim izborima gde biste vi mogli da čujete i šta opozicija ima da kaže,
mi ne sumnjamo da bi Aleksandar Vučić bio svrgnut i da bi ovaj njegov režim nasilnički prosto postao prošlost. Ideja nakon toga jeste da se na godinu dana formira jedna vlada stručnjaka u kojoj ne bi sedeo niko od lidera sadašnjeg Saveza za Srbiju, od lidera opozicije, već isključivo, da kažem, stručni ljudi, da se u tih godinu dana nekako kako tako normalizuje, stabilizuje stanje i da se onda ide na izbore gde će građani moći da biraju opciju koja je njima prihvatljiva, gde će se malo prerasporediti ipak i mesta odlučivanja i centri moći i sve drugo. Meni to zaista, iako sam političar, šalili smo se malo pre da ne umem da dajem lažna obećanja, meni kao nekom ko je eto, već neko vreme u politici, a bio je i u poslovnim vodama, ovo deluje prihvatljivo, pristojno, normalno, bez nekih prevelikih očekivanja i nekako mi deluje i neophodno, jer zaista se sve urušava. Zašto? Videlo se i sada, evo imamo i profesore koji su podržali proteste i vidimo da se protesti prelivaju u sve gradove, dakle ima pristojnog sveta. Samo je trebalo da se dogodi da taj pristojan svet odluči da više ne ćuti, da se više ne sklanja onima koji su agresivni, bezobrazni. Vratit ćemo se i na profesore, ali samo želim da vas pitam, upravo ti građani koji izlaze se pitaju na ulici, se pitaju šta se dešava sa opozicijom. Juče je, kao što ste rekli, bio sastanak opozicije. Evo, možemo da pročitamo da je Sergej Trifunović bio isto na tom sastanku, ali da je došlo do neslaganja upravo zbog izlaska na, eventualnog izlaska na izbore, da li će biti zajedno na listi. Kada će se opozicija složiti ili da li će uopšte doći do zajedničke liste ili u ovom trenutku kakve saznanje imate? Ukoliko bude mudrosti i ukoliko budu odgovorni svi učesnici, to je moguće postići. Jer to bi značilo da se mi zaista fokusiramo samo na ove tri tačke koje sam spomenula, medijske slobode, birački spisak i normalni izbori. Ako mi krenemo šire, ako neko krene da svoje stavove nameće, onda zaista neće moći da bude jedna, da kažem jedna kolona, već imamo toliko ružnih izraza u politici, ali eto, trenutno mi ne pada na pamet neki srećniji. Dakle, mi možemo da razgovaramo o tome da svi hoćemo pristojnu državu i da hoćemo da mladi dobiju šansu, da privredu osvežimo, jer bez ekonomije ne možemo dalje, a trenutno su nam lopovi na vlasti i nemamo šta da očekujemo. Međutim, ako mi sad krenemo da namećemo neke svoje stavove i neke, da kažem, ideološke razlike, onda tu neće biti ničeg. Do sada su barem osnivači Saveza za Srbiju, Dveri, Jeremićeva stranka, grupacija oko Đilasa i Demokratska stranka, zaista pokazali veliku odgovornost. Pa mi se u mnogo čemu razlikujemo. E pa upravo sam to htjela da vas pitam, koliko su Dveri spremne da pomire te nepomirljive razlike i da možda negde ispuste loptu? Pa evo kažem, može li manje, može li da se više spusti lopta nego da idemo na to? Tako da nisu Dveri neko ko će da smeta, ali ako neko zahteva od Dveri da promene svoje stavove, onda prosto nećemo niko da stiće. Mi ne želimo nikoga da menjamo, Dveri ne žele nikome ništa da nameću, ali otvoreno kažu ono što misle. Ako nekome smeta što ja mislim da je Kosovo i Metohija deo teritorije Srbije, da će kad tad to biti i faktički na terenu, ne znamo koliko će vremena proći, da je zbog toga nemoguće i da ne sme da se dogodi da neko potpiše pravno obavezujući sporazum. Ako je meni bitno da sačuvam i tradiciju i pamtim istoriju ove države, da bih mudrije mogla da se u budućnosti nosim sa tim, da me nije sramota da ono što Zorana Mihajlović često naglašava, da ženi nije mesto u kuhinji, pa ko će da bude u kuhinji? Mislim, ne treba da bude samo u kuhinji.
to se slažem, ali me nije sramota ni da sam u kuhinji, ni da sam, ne znam, na bilo kom drugom mestu, sve dok meni neko ne nameće, dok me ne sputava. Što da se žene stide koje biraju da budu domaćice i da budu majke? Po tim nekim stavovima njih bi trebalo da je sramota što je to tako. Tako da, ako Dveri treba da se odreknu toga da podržavaju porodični model društva i ostalo, bojim se da stvarno neće biti dogovora, ali nemam saznanja da smo došli do tako tih... Mnogo je jednostavno. Dakle, naš problem je ovakav režim u koji nas je doveo Aleksandar Vučić i bulumenta koju je okupio oko sebe, višegodišnja negativna selekcija koja, da se ne lažemo, započeta još od 2000. godine, ali se ona ubrzavala u vladavini Srpske napredne stranke, prosto usavršile te monstruozne tehnike i mi imamo taj jedan zajednički problem. Kad, kažem, stabilizujemo državu nakon godinu dana te stručne vlade, onda možemo... Međutim, treba stići dotle, a kako komentarišete naslovnu stranicu Blica gde kaže da je urađeno najnovije istraživanje agencije Faktor Plus, SNS ima 55%, Savez 13,6%, a SPS 10% podrške. Znate kako, kad budemo čuli da je Vučić ispod 50%, onda znači da se predao. Ja ne želim da dovodim u pitanje rad agencije Faktor Plus, ali svi znamo da kod tih istraživanja može da bude, kako kažu, statistika je tačan zbir netačnih brojeva. Ne bih se više oslanjala uopšte na istraživanja režimskih agencija. Kada to kaže možda i neka eminentnija agencija, pa čak i tada se sigurno nećemo uplašiti. Ne plašimo, dakle to. Što se mene tiče, ja to vidim kao veliki prostor za napredovanje. Ali da li ohrabruje vladajuću koaliciju? Sigurno da da. Ovakav naslov je preko potreban. Pa vladajuća koalicija mora neprestano samu sebe da ohrabruje, jer drugo nema. Znate kako, evo 47 je gradova sada već gde se prelivaju protesti. A ide nam proleće, ide lepše vreme, a trenutno je, evo od danas, stupa na snagu zakon o povećanim akcizama, dakle poskupeće sva akcizna roba, znamo gde nas to dalje i dalje vodi. Dakle, neka se oni slobodno teše procentima i brojkama, ali realnost na ulicama ih demantuje. Pomenuli ste proteste, više od 40 gradova. U Kruševcu će govoriti Branislav Lečić, a u subotu će šetati profesori i studenti Fakulteta političkih nauka. U prilog tome želim da iskomentarišete izjavu ministra Šarčevića koji je rekao da je, mislim, znamo svi šta je rekao, da su to neke nebitni profesori. Stvarno je strašno da ministar prosvete tako nešto izgovori za ljude koji su mladi naučnici, koji su odlučili da ostanu u ovoj državi i da ovde rade. Koliko nama, mislim, to su brojke kojih se ja bojim. Ovih koje ste spomenuli se ni najmanje ne plašim. Ja se plašim brojki koje pokazuju koliko nam odlazi obrazovanog mladog kadra iz Srbije, koliko porodica sa malom decom, koliko iskusnih lekara, ovih medicinskih sestara i tako, a u prosveti su stručnjaci i onako poniženi malim platama, zakonima koji nekako promovišu loše đake i loše ljude, usudila bih se da kažem, jer dobra deca ispada kao da su naivna i da ne umeju da se snađu. To je jako strašno i divim se uopšte svim prosvetnim radnicima i zahvaljujem se svima koji se uprkos ovako užasno stanju u obrazovanju ipak nekako snađu i posvećuju se deci. I umesto da ministar Šarčević gleda kako da im pomogne, on onako sa visine poručuje, pa vi ste onako nebitni, možete da šetate. Ja sam malo i u šali u jednom tvitu tražila pravdu za tetkice, za ložače, za servirke, jer šta tek o njima misli ako o
doktorima nauka tako govori. A svi ćemo biti na ulici. Da li su studenti i profesori upravo ti koji će pokrenuti proteste u nekom osobnijem smeru s obzirom na brojnost studentske populacije? Nisam sigurna da će omasoviti, ali će svakako dati važan kvalitet. Logično je da studenti političkih nauka kao u smislu politike nekako i najinformisaniji i najobrazovaniji to pokrenu. Sigurna sam da će i studenti ostalih fakulteta da se pridruže. Prosto oni se bore za svoju budućnost i naša je dužnost da ih u tome podržimo. Ali što se tiče omasovljenja, to mogu samo građani i oni su to do sada i pokazali i u ostalom pokazuju u sve većem broju. Vidite da više ne licitiraju sa brojem učesnika na tim protestima. Više se to pitanje ne postavlja. Zbog čega? Zato što su shvatili da su smešni i da samo imaju kontraefekt. Štetu, je. Sa druge strane, protesti su zakazani u Kosovskoj Mitrovici. Međutim, zakazan je, u danas možemo pročitati, i kontramiting. Da se odmah pane. Tu, ne znam kako bih vam rekla, teško mi je mnogo da pričam kad su u pitanju bilo kakva dešavanja na Kosovu i Metohiji, jer mi smo negde taj naš narod dole ostavili na cedilu, ostavili na milost i nemilost nekom Radojičiću, prosto Vučićevim kriminalcima koji se sklanjaju od zakona dole. Svi znamo da Srbi na severu Kosova i Metohije žive gore nego oni na jugu koji su pod albanskom čizmom. To je jako strašno izgovoriti i zbog toga što su ti ljudi ostali dole na svojoj zemlji i na neki način brane i ono što pripada svima nama, ja ih izuzetno poštujem, nikada ne bih poput baš nekih čelnika naprednjaka rekla da oni su dole prodavali stanove, kupovali stanove, prodaju zemlju, ne, to je sekundarna stvar. Dakle, mi moramo da pružimo podršku svojim sugrađanima na Kosovu i Metohiji i ne smemo da ih delimo. Ako oni žele da protestuju, ako oni traže da se sazna ko je ubio Olivera Ivanovića posle više od godinu dana, to je njihovo pravo i to mora da se poštuje. Jako mi je žao što se tu članovi porodice Olivera Ivanovića provlače kroz novine i zloupotrebljavaju, ali niko tu nije glup. Pitanje je samo ko će sada, kad su ovo osetljiva vremena, da se obruka za ceo život. I ne samo za svog života, nego za čitave istorije srpskog naroda. Ko će se obrukati, a tema protesta na Kosovu i Metohiji, tema smrti Olivera Ivanovića svakako jeste nešto gde se prepoznaju ljudi i neljudi. Ja zato ne bih da sad ulazim dublje ko je u pravu, ko nije u pravu. Ako narod želi da izađe na ulicu u bilo kom delu sveta, on ima pravo na to. I iskreno se nadam da će i crkva da stane u svoj narod, pogotovo na Kosovu i Metohiji. Ali patrijarh Irinej je izjavio da ne vidi svrhu protesta. Znači, pogodili ste zbog čega sam to izgovorila. Iskreno se nadam da će crkva stati u svoj narod. Da li Dveri mogu da nešto učine po tom pitanju? Nekako se ipak od vas možda i očekuje da prvi to pitanje negde pokrenete. Mi smo se oglasili upravo tako sa jednim saopštenjem da se nadamo da će crkva kao i uvek stati u svoj narod i to je nekako uvek i bila poslednja granica odbrane. Do sada, kroz istoriju srpsku, to je bilo uspešno. Ja verujem da će i sada to, bez obzira na sve, prosto crkva nije samo jedan čovek sa jedne strane, a sa druge strane, ja kao vernik mogu da kažem, crkva je telo Hristovo, a predstavnici njeni su ipak samo ljudi, dakle, umeju da pogreše, a nadam se da... Dakle, hoćete da kažete da je patrijarh Irinej to izjavio zato što on tako misli, a ne da to nije stav cele crkve. Ja se iskreno nadam da je tako. Ja se ne usuđujem da njemu poručam da je pogrešio ili nije. Samo mogu da kažem da se nadam da će promeniti mišljenje, da će u najboljem slučaju pustiti da narod iskaže svoju volju.
Pomenuli ste i Kosovo, evo, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je uputio pismo Trumpu da se uključi u dijalog. A šta po ovom pitanju? Pa, ja samo, jednostavno Aleksandru Vučiću ne verujem ništa. To su predstave u koje ja ne mogu dublje da uđem. Mislim, ne znam kako Trump na to gleda, s obzirom da se Vučić grlio sa nekim drugim ljudima po Americi i na pogrešnu stranu davao novac i znamo kako ga je Bill Clinton tapšao po ramenu. Prosto jedno biće koje je izgubilo kompas i koje nema pravo da ovu državu dalje vodi u propast. Ne verujem u ništa. Zašto nije pozvao Putina onomad kad je bio tu? Zašto Putina nije dočekao pogačom i solju kao što je dočekao američke velikodostojnike koji nisu želeli da se poklone zastavi. Svi smo videli da se Biden nije poklonio srpskoj zastavi, a Putin je to naravno učinio. Putin nije dočekan pogačom i solju, Biden jeste. I sad zovem Trumpa. Mislim da je to farsa, kao i sve drugo što... Čekajte, hoćete da kažete da on nije uputio njemu pismo ili da je to neki potes? Pa i ako je uputio je neiskren kao i u svemu ostalom. Mislim, kao da Vučić, kao da ne znamo da je obećao Angeli Merkel 2012. kad je postavljen da će da preda Kosovo. I sad on je valjda u svom nekom to stanje mentalno, neću, ne bih sad da ja, u svom nekom stanju svesti je verovao da može da obmane sopstveni narod. Ne sećam se da je neko kroz istoriju to uspeo. Bez obzira na to što naš narod voli domaćina, voli da ga vodi jedna osoba i mislim da na tom vetru tih 55% prosto se Vučiću još uvek daje ta šansa, ljudi, njegovi glasači se nadaju, ma da, on će na kraju ipak nekim manevrom da se okrene ka Rusiji, jedinoj mogućnosti da se srpski interes na Kosovu i Metohiji sačuvaju. A pitao ga je Putin gde je srpska vojska i policija na Kosovu i Metohiji. Rezolucija 1244 nama to omogućava. I to i jeste osnovni problem, što Srbija ne koristi sva svoja prava. Da pitamo Vučića zbog čega. Tako da to piskaranje Trumpu, bilo kome drugom, obmana. Obmana, licemerije, sve na što smo već godinama navikli od Aleksandra Vučića. Sa druge strane, očekujemo snižavanje taksi. Ponedeljak ističe rok. I to je jedna farsa. Zašto? Evo, bila sam, često odlazim na Kosovo i Metohiju, ali jednom prilikom mi je carinik na Jarinju rekao da mora da dolazi u civilu na posao, da se ne bi videlo da Srbija ima svoje carinike na administrativnom prelazu sa Kosovo i Metohijom. Oni će sad reći da to su, ne znam, Jeremić, Borko, pa čekajte, ko je to sve finalizao, zašto ne prekinete to? Zašto ne, prosto ne aktivirate tu rezoluciju 1244 i zaštitite naša prava? Ja razumijem da su to sad već neki podmakli procesi koje jesu započeli neki drugi ljudi, ali vi ste potpisali briselski sporazum. Ajmo da krenemo od toga, da se to poništi, da vidimo i ta, još jedna od zabluda, po mom mišljenju, SZO, ta zajednica Srba. I to je jedna obična nevladina organizacija i zamajavanje našeg naroda dole koji je stvarno prepušten sam sebi. Dakle, da se vratim, to Trump, Vučić, to je prosto jedan glumac. Ja uvek kažem, kad mu je prošlo ona lakrdija u Feketiću kad je navodno spašavao dete, to je njemu bio dokaz da može sve da prođe. E, sad je došao prosto do kraja, nije osetio tu granicu i sad smo na ulici i tu se neće stati dok taj Vučić bude prosto onemogućen da nas bruka dalje i da piše bilo kome. Kada kažete da se na ulici neće stati, šta to znači? Pa to znači da će građani u dogovoru sa opozicijom, sa profesorima sa fakulteta, kao što ste rekli, sigurno da dovedu do toga da se u ovoj državi napokon uvede neki red.
dakle, da se smeni režim Aleksandra Vučića. Protiv njega lično niko nema ništa, ali on ne može da nas okolo tako bruka, ponižava, omalovažava. Pa to što Šarčević radi, pa to je zapravo samo lice ovog režima. On to može da radi zato što ima takve primere i u drugim ministarstvima. Pa čekajte, ko je nama ministar odbrane? Ko je nama ministar odbrane? Pa čovek koji je dezertirao, koji ponižava građane do te mere da kaže tetka mi je dala par stotina hiljada evara. Dakle, onako, jedan stav može mi se. I pa da vidimo dok li će im se moći. Kako su nam ostali ministri, da li postoji možda neko ko dobro obavlja svoj posao u vladajućoj koaliciji, da ste vi lično ili pripadnici Dveri zadovoljni? Da vam budem iskrena, ja sad ne bih mogla da izdvojim, sigurno da postoje oni koji se profesionalno odnose prema svom poslu. Ja ne mogu da kažem da ta Zorana Mihajlović ne radi dobro taj posao, nažalost. Jer ona dobro lobira za interese stranih investitora. Ona to odlično radi. Evo, doduše, malo su bili neuspešni oko ovih pomeranja brda po Grdelici, pa su odustali. Ali kad sam je ja nazvala izdajnikom, kad sam joj u skupštinskom zasedanju, dakle postoje transkripti zvanični, rekla da je ona prodala Kosovo i Metohiju za 10 miliona evra. Zašto toliko? Zato što je tada potpisivala sa američkom kompanijom ugovor o izgradnji puta i bila je ta vrednost. I ona nije reagovala na izjavu američkog ambasadora Kajla Skota da je Kosovo nezavisna država, ona je oćutala i dala objašnjenje da nije mogla ništa kaže jer je potpisan taj vredan ugovor. Tako da sam ja napravila paralelu da je ona prodala Kosovo za taj novac, dobila sam opomenu od predsedavajućeg i naravno i finansijske kazne, a šta je Zorana uradila? Ona kaže meni, vama smeta što se gradi put do Prištine, vi ne želite da se povezujete sa Srbima sa Kosova. Ja sam jasno rekla Drač, a ne Priština. Kako da vam kažem, koga ja da hvalim kada oni, ako i rade nešto dobro, ne rade za dobro Srbije, nego za dobro nekih stranih svetskih kompanija, jer to više nisu ni države. Nama je ta globalizacija donela to da su svetske multinacionalne kompanije moćnije i od po 20 država zajedno, da je profit u centru svega, a ne čovek. Na to se aktualna vlada vrlo lepo navikla. Na kraju krajeva, neko ko je pristao da sedi u Vučićevoj vladi, da mu komanduje Ana Brnabić, koja ne znam da li ima više od više, bečelor je više škola, ja mislim. Ne znam da li su joj napakovali nešto drugo. Neko ko je pristao da sedi u takvoj vladi ne zaslužuje da ga ja pohvalim. Dakle, nemate u ovom trenutku da mi izvedete? Ne, nikad nije ni sve samo belo, samo crno, ali u moru toliko loših i negativnih antidržavnih poteza, ja prosto ni ne želim da gledam ovi drugi. Moraju da odu kraj priče. Danas piše o novom probijanju roka za gradnju jeftinih stanova. Prvo obećanje krenuli su krajem 2017. godine kada je predsednik Vučić najavio da će gradnja početi već na proleće naredne godine. U Nišu i Vranju gradnja će početi odmah po sprovođenju javne nabavke, dok se Beograd, Novi Sad, Kragujevac i Kraljevo više i ne pominju. Pa laži Aleksandra Vučića mogu, to bi bio samo jedan na spisku, znate. Na dugačkom spisku, prepostavljam da ste spremili taj spisak i da podsjećate građane šta je sve obećavao predsjednik Srbije. Kako bih vam sad rekla, to je mala mač sa dve oštrice. Uopšte ne želim da on bude centar naše kampanje, niti onoga što... Mi želimo da gradimo, mi smo graditelji, on je rušitelj. Neću uopšte da pričamo o njemu. Dobro. Trenutno smo primorani, on vodi državu, on je upropaštava i sistem koji je on postavio nas prosto vuče na neko dno, ali kažu da na prednjačko dno ima i podrum i suteren i tako nikako doći do tog dna, pa da onda znamo da možemo samo napred. Ali sa njima ne. Lažne obećanja, pa to je, ja bih se iznenadila da su nešto ostvarili. Zaista. Zato i odlaze mladi. Kome sad trebaju stanovi? Trebaju mladim ljudima, porodicama. Zato i odlaze. I nadam se da
da će eto doći vreme kada ćemo moći nečim da ih privučemo da se vrate. Mnogo posla ima. Danas piše i o tome da je više od 400 umetnika podržalo proteste. Potpisnici podrške su, pored ostalih, Nikola Đuričko, Kokan Mladenović, Vlado Georgijev, Katarina Žutić, Milan Caci Mihajlović, Svetlana Ceca Bojković, Gorica Popović, Dragan Bjelogrlić, Dara Đokić i mnogi drugi. Pomenula sam Branislava Lečića, naravno Branislav Trifunović, koji svaki subota govori na protestima u Beogradu. To mnogo znači. To je slično poput ovog što smo rekli za profesore. Da, dakle, daje jedan određeni kvalitet. Ali ako mi krenemo putem šta će Dveri sa ovim, šta će Sergej Trifunović sa Dverima, ili onda stvarno nećemo nigde stići i samo idemo na ruku ovom režimu i Aleksandru Vučiću. Mi smo se, dakle, ujedinili oko jedne najvažnije stvari. Država nam propada, želimo da je postavimo na zdrave noge, a mi posle među sobom nama ostaje da građane uverimo u ono što mi predlažemo i u što mi verujemo. Ako građani to neće, pa ne možete nikom ništa da namećete. Meni je zbog toga žao i velika je nepravda Dverima učinjena kad nas guraju na neku krajnju desnicu, što mi zaista nismo. U redu je, mi zaista jesmo konzervativni, ali smo mnogo bliže centru nego nekoj ultradesnici i verujem, zato smo i ušli u Savez za Srbiju. Prosto se nekako fokusiraju ljudi da vidimo ko su to sad ti ljudi koji su nekako uspeli da se ujedine oko bilo čega. U današnje vreme nama je to najpotrebnije. I ja zaista unapred kažem da neko ko će razbiti jedinstvo opozicije ili to svesno radi na ruku Vučiću ili je njegova korisna budala. Mislim, možda je malo pregrub izraz, ali na to se svodi. Tako da, što se Dveri tiče, mi možemo onoliko koliko to građani prihvate, a ja ne znam kome nije prihvatljiva porodična Srbija, Srbija koja će u centar da stavi ne profit, nego dobrobit porodice. Pritom, tu sad kad neko želi da to malo ovaži, onda kaže vi hoćete da žene rađaju. Bilo je nekih insinuacija, ona da rađa, on da brani. Pa sam ja pitala samo da li može obrnuto. Da li je prirodno obrnuto. Tako da, mislim, mnogo, mnogo stvari vezano za Dveri su predrasude i vrlo su prijatno bili iznenađeni u Savezu za Srbiju, što mi nismo ni tako rigidni. Nisam ja baš srećna zbog toga. Na koje to stavove mislite? Evo, recite nam sad. Iako ste promenili stavove, recite nam, informišite nas. Nismo promenili stavove, već smo prikazivani kao... Smekšali, omekšali, ali možemo tako to nazvati? Pa... Recimo da kažemo da smo ih stavili na neko čekanje dok se Dveri ne budu pitale da mogu da se zalažu za, da kažem, veću orijentaciju ka tradicionalnom, ka eto, porodičnom i tako, veću podršku ženama koje žele da rađaju, koje žele da svoju karijeru grade uz majčinstvo. Nekako ja ne želim nikog da kažem, isključujem iz društva, ali ću uvek više pažnje posvećivati takvim temama. Ja to odmah priznajem. Međutim, sad, kad je u pitanju skidanje ovog nakaradnog režima i uvođenje reda u državu, ja ne mogu sad da insistiram na to. Ne mogu ja da se raspravljam da li treba priznati Kosovo i Metohiju ili ne sa nekim ko ima potpuno suprotne stavove. Ja nikada neću ni smekšati ni promeniti taj stav. Rekli ste malo pre da će... Ali on, izvinjam se, on prosto mora da sada bude tu, da kažem, paralel dok ne rešimo ovu jednostavnu stvar. Mediji, birački spisak i normalni izbor. Ali kako ćete doći do toga? Rekli ste da morate ubediti građane da vam veruju. Kako ćete? Izašli ste iz parlamenta? Da li ćete ih ubeđivati na ulici? Jedan od načina da ih ubedimo jeste to što smo izašli iz parlamenta onog trenutka kad smo osetili da to građani od nas očekuju. Da to građani koji su... Dakle, izašli ste iz parlamenta u dogovoru sa građanima. Tako je, u dogovoru sa građanima. I još jedna važna stvar, mi nismo napustili parlament. Mi ćemo u parlamentu držati konferencije za medije i naše sednice paralelno sa radom
ovih režimskih nameštenih i unapred izrežiranih. Nećemo učestvovati u njihovom radu i nećemo učestvovati po njihovim pravilima, ali ćemo i tekako biti aktivni u parlamentu, da kažem, u holu parlamenta, pošto drugačije nije moguće, gde su novinari, gde može da se razgovara sa građanima. Takođe, do sada je petak bio dan za posećivanje građana, za primanje građana od strane narodnih poslanika. Sve se to u ovom mandatu poremetilo, ali prosto ih slušamo i... I šta kažu? Kažu da nam ne veruju do kraja, ali su svesni da moramo nešto zajedno da uradimo. Prema tome... Kako ćete povratiti to poverenje? Pa samo konkretnim predlozima, konkretnim obećanjima, ali korak po korak. Ja ne mogu sad da kažem da ću vam stan od 500 evra po kvadratu. Ja to nikada neću obećati nikom. Dok ne budem tačno znala ko će onih drugih 500 realne vrednosti da dotira tim mladim ljudima. Njima treba dati, zaista. Nešto što je realno, što je ostvarljivo, što je održivo. Tako da, jednostavno, nećemo ih lagati, davat ćemo obećanja koja su realna i za kojih možemo da stanemo u svakom trenutku. I na kraju kraja mi smo spremni da stanemo pred građane kad se završi taj prvi ciklus, da preuzmemo odgovornost. To je ključ. Spremni smo da preuzmemo odgovornost. Jer evo, od 90. na ovamo, mi nismo imali neko ko je za nešto odgovarao u ovoj državi. I oni koje su tako pompezno hapsili, pogotovo naprednjaci, mislite... pušteni, još građani treba da plate odštetu. Mislite i da će se to dogoditi sa Dragoljubom Simonovićem koji je uhapšen prošle nedelje? A da, on je uhapšen zato što je podstrekivao na paljenje. Dakle, u startu je, on nije osuđen za onolike pronevere i pranje novca za Srpsku naprednu stranku, nego za podstrekivanje na paljenje. Pa čak i ako bude za to, on, kažu, može dobiti možda nanogicu. Njima to nije sramota. Naprednjacima nanogica još uspeo sam se izvući. Njima je to još kao super, prevario sam sistem, ne znam. Valjda im je to još nagrada, još će bude šmeker u tom takvom društvu. Ceca, pa on, možete misliti. Želim da pročitam još jedan naslov iz Danasa. Država finansira zagađivače, za građane ih baš briga. Glavni grad Srbije po smogu bio ispred Kalkute u Indiji, mongolskog Ulan Batora i prestonice Bangladeša Dake. Vlast u zagađivače, za građane ne brinu. Zašto su Beograđani juče udisali najzagađeniji vazduh na svetu? Kakav li će vazduh biti i sutra prilikom šetnje? Šta možemo da očekujemo? Prilikom šetnje će biti, prilikom šetnje je vazduh veoma zdrav, da vam kažem, pozitivna energija. Evo, ja pozivam sve građane, neka dođu da provere. Toliko je sve pozitivno, pristojno, ljudi paze jedni na druge. Najstrašnije je kad dođe neko da provocira, i naravno povede svog fotografa da slika taj jedan kadar i onda režim vrtite. Evo, imamo slučaj, ja sam sve češće, pošto živim u Inđiji, ja sam sve češće na protestima u Novom Sadu i večeras od 18 sati sam u Novom Sadu ispred Srpskog narodnog pozorišta sa transparentom na kojem piše 1244 razloga Kosovo je Srbija. Naravno da tu se pojave one zastave, da kažem, vojvođanske, onih koji bi više da Vojvodina bude republika, ali mi nismo nasilni, mi ne želimo da ih oteramo. Mi im pokažemo time što bude barem dvostruko veći broj srpskih zastava. I evo, i sama sam na prošlim protestima nosila srpsku zastavu tako da mogu da zaklonim sve one plave. Ja to priznajem. Pritom su i oni, da kažem, bili čak i pristojni. Ja kažem da su naprednjaci, do sad bi me istukli 10 puta. I stvarno verujem da bi tako bilo. Tako da se vratimo mi na vazduh. Ne možemo očekivati da će biti bolje, jer u institucijama koje se brinu o bezbednosti i zdravstveno i svakoj drugoj u našoj državi sede naprednjaci. I sve dok je to tako, mi ćemo se trovati, disati nezdrav vazduh. Eno, Valjevo,
grad koji u kotlini nemaju ni vetrove, Pančevo već tradicionalno, da ne pričamo. Dakle, ne možemo mi da očekujemo, šta ćemo, da se molimo da bude vetra ili ne znam, znači moramo mi konkretno nešto da uradimo. A ekologija zaista mora da postane daleko važnija tema. A sa druge strane, Blic piše o mini hidroelektranama koje brutalno uništavaju prirodu, država i dalje ćuti, tužna slika s Goča, cela reka u cevima. Brezanska reka, jedan od dragulja planine Goč, nekadašnja atrakcija za rekreativne i ribolovne turiste, danas privlači užasnute poglede svakog prolaznika, namernika sa svojim isušenim koritom u dužini od preko 3,5 km. I u ovoj emisiji smo pričali o mini hidroelektranama. Pa, možemo se složiti sa naslovom kolega iz Blica koji su rekli da država ćuti po tom pitanju. Naravno, ne da ćuti, čak promoviše. Sram da bude i ministra ekologije, pa ste imao ministarstvo za ekologiju, vama se dešava da neko kilometre reke prosto strpa u cev i onda još to stavi pod hipoteku da bi podigao kredit od banke. I tu su svi dobri, neka se lova okrene. To je hipoteka na opšte dobro. To je, kako da vam kažem, ravno genocidu što se mene tiče. Jako je strašno, mora da prestane. Vrlo bi interesantno bilo objaviti, a i doći će i to na red, jer postoje odgovorni ljudi koji uredno beleže ko su vlasnici tih mini hidroelektrana. Govorili smo i o tome u emisiji. Tako da tu će se pojaviti mnoga politička imena. Mnogo vam hvala, gospođo Janjušević, što ste gostovali u emisiji Uz jutarnju kafu. Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja. Čuli ste Mariju Janjušević, narodnu poslanicu ispred odborničke grupe Dveri. Vidimo se u ponedeljak u 10 sati. Ostanite uz televiziju našu.